Dobro jutro ljudi, kako ste mi? Započinjemo novi vlog. Danas je pola sivilo, a čini mi se da će doći vedrina kasnije, odnosno da će doći sunce. Uglavnom, idite u vrtiću. A ja idem na engleski koji je napokon počeo. Nemate pojma koliko sam čekala da krene. Već mjesecima čekam, tako da napokon kreće. I snimat ću vam što danas budem radila. Ljudi, malo je počeo padat snijeg, samo malo. Evo ga ljudi, gotova sam. Uglavnom trajalo je 2,5 sata. Pa da vam ispričam kako to ovdje u Engleskoj izgleda. Prvo ja sam mislila da će biti sa mnom ljudi koji nisu iz UK, ali svi su iz Engleske. I nije mi bilo jasno zašto oni ako su rođeni tu. I ja čujem da imaju, znači, britanski naglasak, izgovor, sve, brate. Nije mi jasno kako, šta oni rade tu uopće, svi pričaju savršeno. Onda sam pitala zašto sam ja tu s njima. Ali očito je moj level engleskog jako dobar. Tako da sam ja sad na E3, što znači da trebam još samo usavršiti. Nisam stala, ne mislim da pričam dobro ko Englez, zato me to začudilo. Nemam ja taj naglasak, niti ću ga imat, niti težim tome da ga imam, uopće me nije briga. Bitno samo da dobro pričam i da sve razumijem i da mene ljudi razume, ali naglasak nikad neću imat, izgovor ni ništa. Zato što ni ne trudim se iskreno, nije mi to bitno. Bitno je da me ljudi razume. Najgore su meni ljudi, a pogotovo naši to rade stalno. Ismijavaju tuđi jezik, engleski naročito. Sjede na fotelji, slušaju kako neko drugi se trudi u životu, kako uči, kako uspijeva, općenito govorim, i onda nađu taj neki naglasak i izruguju se nečijem naglasku, izgovoru i tako dalje. A oni nemaju pojma, oni da dođu ne bi znali naručiti picu u restoranu. Tako da ja ne patim za tim da imam taj izgovor i sve. Ali mi je jako bitno da pričam bez ikakvog problema, da pronalazim riči, da znam dobro gramatiku i to je to. Tako da vidit ćemo, ovo traje nekoliko mjeseci pa vidit ćemo na kraju, imamo ispite i sve pa ćemo vidjeti kako će ići. Evo, došla sam u moj kafić, znači nešto se dešava u zadnje vrijeme. Svi konobari su dali izgleda otkaz. Ovaj jedan se muči tu sam, jučer je bio sam. Ovaj drugi je neki novi došao, no baš se muče tu. Baš je dobar restoran, ja volim moj omiljeni restoran, ali eto, očito imaju male plaće i nešto se žele. Evo, danas sam uzela moku. I to je to. Sad ću malo chillati i onda moram ubrzo Polina u vrtić. Ćao s ljudi, idemo nešto novo probat. Novo za Linu. Znači, napravit ćemo je keksolino, ali od petit keksića i od toploga mlijeka. Ja se nadam da će ono to isti, jer kad sam bila mala, ja sam to obožavala. Voda moramo i malo isjeckat prvo, da ne bude... Što sam nije... Ne, polako. Nemoj, tu je nož, Lina, pazi. Bravo, good job. Tako. I sad ćemo ovo pomaknuti da možemo staviti... Možem se kisati, ovo je opasno. To je opasno. Ovo je veliki nos. Da, to je puno opasno. Sad ćemo staviti ovdje sve. Ljudi, ja vam ne mogu drugačije snimati trenutno. Aj, stavi još. Ajde. Moram vam snimati ovako. Jer mi se ne da sam mobitel stajati na stalak. A nadam se da sve lipo vidite. Zatvori, bravo. Good job. Lina mi nešto nije baš ručala, a do duša nisam ni napravila baš neki ručak dobar. Nije baš ispalo onako kako sam mislila. Tako da... Sad ćemo staviti, napravit ćemo keksiće i mlikica. Evo ga ljudi, upala sam blic. Sad ćemo napraviti keksolina. Čekaj da vam donesem žlicu. Ajde, miksit. I moraš to sve polako. Još malo, nek bude puno, tako. Njam, njam. Šta lipo miriše, vidi kako lipo miriše. I sad će to Linica papati sve. Jel ti se sviđa?
Puši, puši, puši prvo, puši, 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 puši. Lipo? Mm-hmm. Njam, njam. Daj malo mamici da proba. It's so delicious. Njami. A će ono se to udoliti? Može, ali smiješ prolit mama će, ajde. Dobro jutro ljudi. Kaša, čujete li na puno kašlje? Uglavnom idemo kod doktora opet, po ko zna koji put, ali danas ću inzistira da je pregledaju da li ima neke možda alergije, astma ili bilo šta. Zato što previše kašlje, previše, baš predugo to traje čovječe, predugo, nema stajanja. Tako da idemo to da riješimo, morat ću danas biti gruba zato što oni sve to neozbiljno shvaćaju i svaki put je doslovno. Vrate kući i reću je da ima neku... da ima neki virus koji je pokupla u vrtiću, da je to nešto viralno, da to nije ništa strašno i tako dalje. A kad gledaš okolo po svitu, znači dica doslovno, Bože me sačuvaj, umiru od takvih stvari. Streptokok i te stvari, tako da više ne mogu... Šta se ovaj okriče? Tako da više ne mogu... trpiti te gluposti njihove, hoću da mi je lipo pregledaju i to i to. Tako da morat ću malo biti gruba, ako treba i svađat se, ali... Hoćete to jedini način da je, da je pregledaju kako spada. Da vi samo znate koje sam ja muku Isusovu prošla zadnjih nekoliko sati, znači, živci su mi na milijardu. Nećemo pričati detalje, ali izgubila sam jutro za ništa, za ništa. Idem ovdje sad, moram uzeti farbe za zid. I malo ću prošljivati ovdje po dućanima da se raspoložim jer sad... Znači, bolje da ništa ne govorim, imam 9% baterije, tako da neću moći baš puno snimati, ali pokušat ću kako bude mogla. Ljudi u Azdi, uzela sam nešto u Palmedu, nisam vam snimala tamo, nije mi se dalo. Uglavnom, da vam pokažem šta imaju ovdje za Valentinovo. Imaju pidžamice koje su skupe, inače Azda je skuplja. Viš šta je ovo lipo, pidžama. Kratka, ne volim kratke. Pogotovo dugi rukav gori, a doli kratko, mislim, šta je tu? Ovo je kako je lipo ovaj ogrtač. Uglavnom, ljudi me stalno pitaju da im snimim frizuru. Ljudi, ja sam nezadovoljna sa svojom kosom i frizurom, tako da ne želim vam snimati zato što se ne osjećam dobro. Nemam vam šta pokazati zapravo, ružnu frizuru pa da mi se smijete. Tako da, iz tog razloga vam ne snimam kosu, snim ću malo kad se uredim. Ne mogu vam sad snimati ovo zato što ono, smijat ćete se svi. Evo, ovdje su sniženja, tako da to me zanima. Evo vam je lipo, odmah vidim. Ova, točno tražim liniju neku, ova nije na sniženju, tražim liniju neku tamnu, zato što ima sve neke svijetle roze, tako da ne želim više rozu, nego bi uzela neku tamnu, tamno plavu ili ovako nešto. Ova mi je baš jako lipa, što sam spunti. Ova je snižena, ali mi se ne sviđa. Nije ova, neću rozu, nego ću nešto tamno. Pogledajte ovo kompletića kako je lip, vidi ovo. 12 funti za Valentinovo, znači crveni, znači predobra je kvaliteta i baš jako lipa boja. Nije baš crvena, nego nešto kao rozo crvena, ne znam, prelipa je, ali neće to ona nositi, tako da... I ovo mi je isto lipo, vidi. Ovo bi nosila 100%, čim je suknica u pitanju, to može. Ima ovdje i džepić, vidi ovo. Baš da vidim. Pogledajte ovo gaće na trape, znači ja to obožavam vidjeti na dici, a ona to ne voli. Ove su isto jako lipe, donji dio trenerke roze, baš je lipa, dobra kvaliteta, baš se vidi, ali ona isto to ne voli. Dosadna sam više s ovim ne voli, a šta ću? Ovo mi isto jako lipo, šta je ovo, ovo suknica ili majica? Ovo bi se svidilo sigurno. Evo za Valentinovo šalice, baš je lipa ova, unutra roza. Obična je, ali opet ono, i čini mi se da je jako dobra kvaliteta, jako lipo urađena, samo funtu. I šta još ovdje imaju? Ovo je mali medo 3 funta, nešto je lip. Vidi ga, nešto je lip, imaju i ovaj svijetli. Ja me na šalicama, ovaj za mene. Prasičoka, ova mi je lipa. Da vam pokažem kako kod njih pekara ovdje izgleda i šta nude.
Ovo mi je jako ukusno, to sam uzela. Evo će se da vidite. Pogledajte samo izbora čokolade, a mora se na dijetu. Vidi ovo. Koliko ovdje ima ovih pudera, bože pa pudera, ovih kolagena u prahu. Jel ovo valja, kako ću ja to znat? Ima različitih okusa i sad da li to valja, da li to pomaže? Ćao ljudi, znači muka, današnji dan muka. Muka, užas. Pokazat ću na brzinu što sam uzela. Moj omiljeni. Onda uzela sam ove trepavice u B&M-u. Čine mi se jako dobre, guste. Dobiješ lipilo isto i nema onu crtu kao što vidite. Tako da ovo mi je za ponekad kad budem možda snimala ili to. Onda ovo je nešto od pice. Uzela sam puru. Pura i pomidore najbolje. Ručak ikad. Lini sam uzela ove tajice u Azdi. Jako su lipe, samo se nadam da neće biti male jer ona ima stvarno duge noge. Inače uzimam 4 do 5, ali nije bilo. Ali su mi ove bile prelipe, tako da trebaju je definitivno neke nove. Onda ovaj silikon, zato što s onim zadnjim nisam uspješno napravila posao. Zašto je tako teško stavi silikon? Mislim, to bi trebalo biti najjednostavnije moguće. Ja nemam pojma, tako sam uzela sad ovaj čisto, jer onaj sam cijeli uništila, jer mi nekako puka dok sam ga koristila, nemam pojma. Silino. Ljudi, šalica, znači, ali ovo je najčudnija šalica koju sam ikad imala. Zašto? Sad ću vam reći. Da usporedim sa ovom drugom koju sam uzela. Pogledaj koliko je plitka. Ovo je znači normalna, ovo je normalna šalica. Pogledajte kako je plitka, znači toliko mi je lipa, kvalitetna, neobična, morala sam uzeti. I uzela sam ovu u Azdi, to ste vidjeli tamo. Obična je opet nekako ono posebna, ali ova, znači ono, ne znam. Ja i moje šalice. Onda Lini sam uzela, dobro snimam. Uzela sam je ovu haljinu crnu koja je skroz duga, ali je toliko lipa. Vidi ljubavi, haljina. Wow. Uzela sam je još jednu, ova mi je isto prelipa. Čekaj, prvo da snimi, čekaj ljubavi. Pogledajte kako je ova lipa. I toliko mi je lip materijal, ovo je kao neki materijal majice, a doli ovaj, napisat ću, ne mogu se skoncentrirati. I ovdje mali miš. Ajde, probaj. Sebi sam uzela u Poundlandu jednu najobičniju majicu na špaline koja je puno otvorena, to sam uzela ovaj za lito zapravo. Ali ovo je zapravo muško, vidite koliko je ovdje puno otvorena sa strane, ja volim ove majice. I pogotovo kad se udebljam, iako se nadam da ću do tad smršaviti jer kažem na autofagiji sam. Ali ovaj obična pamučna crna majica size L, ja volim inače ove majice široke, nemam pojma zašto. Jedna maništra, ovo, Lini čarapice. Onda ova daska za rezanje, zato što mi fali daska za rezanje, imam onu koju sam uzela za Božića, nije mi to, volim ove drvene, tako da tu dobiješ dvije, jedna veća i jedna manja. Da, ovo čudo sam uzela tako da mogu ravno staviti na zid nešto što želim, nemam pojma ni ja što želim, ali s obzirom da uvijek stavim na koso, valjda će mi ovo pomoći, nemam pojma. Ovo je za stol, zato što mi se stol uništija, tako da ovo zalipiš, kako se ovo zove, ono, znate već na što mislim. Ovo je svjetlo koje staviš utikač i na večer kad prolaziš upali se samo, a to mi treba. Kad ugasimo svjetlo da Lina vidi di ide, onda jedna Philadelphia, jedan ovaj gel kad nas zaboli. Ovo, znači ovo je toliko, ja mislim, ukusno da ne znam. I uzela sam još dvije stvari, znači farbu bilu za zid i uzela sam ovu crvenu tako da dobijem neku rozikastu boju. Vidit ću, nemam pojma ni ja šta želim, uglavnom boje da ne govorim o tome. I još nešto ću vam sad pokazati, čekajte. Uzela sam ovo čudo, dužina je 150 i to ću staviti u kut, znači u dnevnom boravku u kut. Ćao ljudi, pogledajte vi što ja radim. Ja nemam pojma što ja radim, živci su mi na 100. Znači uzela sam ovu malu boju, crvenu, i uzela sam bilu farbu. Pomišala, dobila rozu, gdje ću ja to farbat, šta ću ja farbat, ja nemam pojma. Ja samo znam da sam ja to zamišala, pa sad što bude.
I boja koja je ispala, kao što vidite, nježna, pastelna, roza, koja je toliko lipa, ali sam moram razmisliti šta da ovo farba. Mislim, idealno bi bilo linijnu u malu sobu koja je puna stvari, ali pošto niko tamo nije, neću. Probat ću dnevni boravak da bude roze. Šta ima veze, zašto ne? Sve mama snimi kako je vidi, ovo je sada. Da nastavim. Znači, jučer sam spavala 12 sati, ali ne u komadu. Malo sam se budila, ali sam spavala 12 sati. Zadnji put kad sam spavala 12 sati, to je bilo možda prije 5 godina. Ideš kod doktora? Jučer smo kasnili samo 10 minuta i nisu nas primili, sad moramo... I zato moram opet danas ići, užas. Tako da evo nas sad tu, ona tamo iz vrtića i sad ćemo vidjeti ovaj... Trašu da je provjere da li ima neku alergiju ili nešto. Ne, Lina, Lina. Dođi, mami, brzo, brzo, brzo. Evo nas kod doktora. Kod doktorića, je li ti lipo ode? Inače, vagala sam se malo prije. Bolje da vam ne kažem koliko kila ima. Hoćeš leći tu? I sad ćeš leći tu. Znači, kilogrami su mi za posramice. Šta? Idemo naših pasića malih. Znači, ovo mi je mama i beba. I oni su tu, još jedan bija. Još je jedan bija tu s njima, ne znam gdje su ga. Evo, ovo je mama, ova. Velika. Imamo slučajno ruku li ne davati. Ovo je mala beba, viš kako su mršavi. Ko zna, oni uopće vode računa o njima, ovo treba prijaviti doslovno. U kakvim uslovima pasi žive bez... skoro krova nad glavom, nemam pojma, ali normalno za ove pase da budu vanka. Ćao ljudi, evo 9 sati na večer, Lina je zaspala. Želim vam snimiti potrošene proizvode tako da mogu baciti konačno ovu kesu. Ne mogu snimati sebe, ovi zadnji dane su mi ono, ne znam, prebrzo lete, previše stvari imam i jednostavno ništa ne stižem. Ajmo mi krenuti na potrošene proizvode. Znači, prva stvar je ovaj scrub za tijelo. Ovo je fantastično, vi koji živite u Engleskoj, koji možete ovo kupiti, znači ono vam košta, ja mislim, 1 funt i pol do 2. I stvarno jako dobar, baš jako lipo miriše i super scrub, baš onako kakav treba biti, tako da oduševljena kupujem opet obavezno. Onda idući je ovaj spray od Lenora, on je stvarno dobar, zato što stvarno dugo stoji na, ovaj, na odjeći, na krevetu, bilo gdje stavljaš. Moj omiljeni sapun za ruke, znači fantastičan je, ako imate priliku probajte nešto najbolje ikad. Onda Little Angels, ovo ja uvijek kupujem, to je Azdina marka, znači za dicu, za tuširanje, kupanje i tako dalje. Onda krema za ruke od Nivea koja je odlična, odlična, znači moram kupiti novu, stvarno je fantastična, nju već godinama koristim. Airwick za osvježivanje zraka, ovo uopće nije ništa bilo posebno ljudi, znači dobiješ tu tekućinu, onda to otvoriš. I podigneš gori i to bi trebalo kao, treba bi se kao miris osjetiti. Miris je stvarno lipa, ali se ništa ne osjeti. Artist, moj omiljeni, fantastičan, uvijek ga koristim. Palmolive, gel za tuširanje. Ovaj mi se baš nije sviđa zato što mi ima nekako jak miris. Kao više da je muški, evo baš ima neki muški miris. Onda Veledin tonik, ljudi, ja sam ovaj tonik već potrošila, uzela sam ga prije nekih 2 tjedna. Da li se ovo isplati kupovati svako 2 tjedna? Iskreno, mislim da ne. Tonik za rast kose, ne mogu ništa ni reći jer prošle 2 tjedna, tako da ne mogu uopće reći da li radi ili ne radi. Onda od Johnsona ovaj gel za tuširanje, koji jako lipo miriše, baš je svjež. Moj omiljeni šampon za kosu. I još jedan ovaj najbolji sapun koji je ikad napravljen. Onda Palmolive masaž, ovaj je fantastičan, njega obožavam, ono baš jako lipo miriše, pogotovo mi je dobar kad je lito i ono kad je vruće. Moja Rexona Shower Fresh, ovdje se zove to Shure, nemam pojma zašto, ovo je jedina stvar koja mene drži i od koje se ne znoji. Onda od L'Oreala Vitamin C, ovo je gel za pranje lica i stvarno jako dobar, baš jako lipo miriše.
Baš jako mi se sviđa. Evo, ne znam kako da opišem, ali baš mi se jako sviđa. Ovaj gel za intimno pranje, svi su mi isti. Listerin, ovaj je dobar. Isana, ovo mi je dala Marijana. Nije baš nešto natopljeno, iz tog razloga mi se baš i ne sviđa. Onda, ovo mi je ne valja. Roche-Posay Faclar, ovo je umivalica koja je fantastična, obožavam. Onda Lini, još jedan Little Angels koji jako lipo miriše. Ovo je bilo isto jako dobro. Mislim, žao mi je što ove proizvode, 90% proizvoda vi ne možete uzeti jer kod vas nema, ali eto, ima nekih koji me prate iz UK, pa ovaj body wash koji je bio jako dobar. Clinique mala krema za lice, stvarno je jako dobra, super hidrira, oduševljena sam s ovom kremom. Potrošila sam je isto za 2 tjedna zato što je ovo malo pakiranje i 14 funti vam je malo pakiranje, veliko je sigurno blizu 30, tako da je skuplja krema, ali dobra je. Ali svejedno je to prebrzo trošim, tako da nemam pojma. Onda ovaj gel za dicu, za šamponiranje, isto dobar. Ovaj scrub mi je jako dobar, Clean and Clear, vi to isto možete kupiti, pa mi je drago da vam mogu preporučiti. Scrub za lice, jako lijep miris, miris na naranču, na limun, baš onako osvježavajuć, morning energy, stvarno je tako, baš jako dobra stvar, tako da sigurno ću uzeti opet. Još jedna krema za ruke, bila je dobra. Ljudi, to je sve što se tiče potrošenih proizvoda, nije nešto bilo prezanimljivo, ali eto.